što se rabadio, ja moram da vam se javim, pošto sam ovdje i dalje ispred ovog stana na kome se izvršilo izvršenje uspješno. Ali imamo sad mali tehnički problem, pošto ove kriminalne frakcije ove koje su ovdje bile i koje su mi pretile vamo tamo, znači ono, vjerojatno me tu negdje čekaju, a sad ja ne znam da li će policija uspjeti da stane u zaštitu. Ali dobro, samo da se zna. Imamo ime i prezime pa ćemo da postupamo. Očigledno nije mi jasno, mislim, šta se dešava, da li to se stvarno policija plaši tih kriminalaca, tih nekih vođa navijača, lokalnih dilera tamo ili o čemu se radi. Tako da evo, tu sam. Tu su i neki inspektori, evo se ovi ovamo iza mene. Ja stojim ovdje, sam i sad ne znam, čekam, znači, nemamo ideju kako da odem do svog automobila. Iskreno da vam kažem, pošto ovi su toliko bezobrazni drski kriminalci da oni prete u prisutu policije. Znači, dođe lik na metar od policije i ovako mi pokaže, ovako da me prekrsti. Ja kažem, jesi ti bre normalno što kaže, ti si završio. Poslao sam supruzi ime i prezime te osobe. Tako da, to je dokaz. Moram da ispričam za ove koji sad gledaju. Znači, ja sam došao ovdje zato što su mi ljudi slali, idi, nisam ni znao o čemu se radi, upalio sam par puta live vezano za inicijativu Krov nad glavom, video sam o čemu se radi, onaj čovjek jadan visi tamo koji je pukovnik po rangu. Upalio sam automobil, požurio ovamo i sa 100 metara upalio live, jer sam vidio da je cijela ulica ono, puna policije i naroda koji je došao solidarno da brani to porez. Kako sam prošao ja pored tog lica za koga nisam ni vidio, ni ne znam ko je, ali znam da je maskiran do ovdje, on je nekom javio na telefonu, spomenuo je moje ime i prezime. Meni je to malo zasmetalo, ali ja sam nastavio dalje i došao do ove mase, to se vidi u live-u, i onda je namjerno došao da pravi konflikt. Ono što je jako loše u cijeloj toj priči, a to je da se sve to dešava na metar od policije, uniformisane i brigade, koja ja razumijem imaju preče posla, ono su došli štite izvršenje, jel te ove dripce, ove izvršitelje, ali da se policija oglušila o zahtev građanina kome u toj sekundi bila narušena bezbednost. Ono što je sa moje strane možda bilo revolt i bes, to je da sam isprozivao i ove inspektore gradskog SUP-a BU za grad Beograd, znači javnog reda i mira, ali to mojom prozivkom, oni su jedini momci i naterali ove uniformisane i nadležne za ovu teritoriju da krenu u postupanje i da utvrde identitet tog lica. Ali to lice je u prisustvu policije, znači samo odvedeno 10 metara dalje, oni su imali komunikaciju s njim, on je sve vrijeme gledao u mene i kao ono pokazivao. Znači, čovjek, brate, to ja ne znam. Poslije smo saznali da je to SNS bagra, da to neki navijači, da to neki dileri, kriminalci, vamo tamo, to je cijela ta priča. Pa sad vi vidite u kojoj mi zemlji žive. Tako da, ljudi, imate svedočenje da sam se obratio policiji, imate svedočenje da sam tražio kao građanin zaštitu, nikog nisam ugrozio, nikog nisam vređao, nisam dao na sebe, na pretnje. Tražio sam više puta pomoć policiji, evo sad šta se dešava, to je sad, eto, sad smo u vanrednom postupku. Građani su otišli, jer je ovdje završeno, i sad imamo problem kako ćemo mi da odemo do mog automobila, zato što, jel te, tu su po štekovima neki kriminalci, mangupi, koji ne prezaju od policije, jel te, jel su oni iz SNS frakcije, znači ovo je sramota šta sam ja danas doživio. Ja razumijem da to postoji u nekom prikrivenoj varijanti nešto, razumijete, da se to završava telefonom, ali da toliko neko ima bahatost i slobodu na lice mesta, na metar od 20 pripadnika policije i da tako može da se ponaša. Ne znam.
mi što pre moramo ko narod da se složimo, da ujedinimo, da zaboravimo sve ove varijante i da ozbiljno vratimo državu narodu. Da preinstaliramo sve ove institucije, da odvojimo žito od kukolja, da sve ove te neke kriminalci koji su jači od sistema, od države, da se sve to skloni, da se to da... Ne znam. Ja ne znam, iskreno vam kažem. Znači, da li ovo nije sramota državu, brate, da se ovo dopušta. Mislim, okej, okay, sad sam ja glineni golub. Mislim, to njima možda i odgovara. Mislim, da me tako neke te baje pred sve ovo šta pripremam i radim, da mi neko naudi, da me izlomi ili da me rokne i oni će da ga uhapse, jer jednim udarcem dve muve će da rešu, ali samo Srđana Žunića će da rešu. Ovo je sramota. Tako da, eto. Iskreno kažem, još uvek se razmišljam, brate, da li da zovem narod da me brani ili da vidimo da li će ovaj, policija, da li je policija ovaj, jača od kriminala i od SNS kartela, brate. Iskreno vam kažem. Kojega, evo, vidi, vratite live, ajde sad da ne pričamo ovaj, da sad mi ne pričamo na pamet nešto. Prethodni live gledajte pa ćete vidjeti, znači, šta se tu radi i kako se to radi. Znači, to nema nigde. Eto. Tu sam, ovaj, ugasit ću live, pa eto. Javit ću vam ako stignem kući i to je to, šta drugo kažem.